Milena Kačavenda i Lazar Čolića Zola super se slažu, a neko smatra da između njih postoji nešto više. Kako bi ih testiralo, drvo mudrosti im je dao poseban zadatak. Drvo im je naložilo da glume flert za kilo krompira, tri šargarepe i pivo. Njima to očigledno nije teško palo. Njih dvoje su objasnili DJ-u da imaju zadatak i da im pušta ljubavne pesme kako bi bili još uverljiviji, pa su se dodirivali nosevima, a u naletu glume Čoliću su ruke zalutale na njene opine. Očigledno su zaboravili da je reč samo o zadatku, te su se prepustili vrelim dodirima. U jednom trenutku umalo da nije pao i poljubac.